Kada se pomene krvna plazma, dame obično pomisle na tretman podmlađivanja. Istina, ali to nije jedina mogućnost kada naša krv može da pomogne. Kada i kako se koristi krvna plazma, objasniće nam fizijatar dr. Milan Mileusnić. Dobro nam došli. Hvala na pozivu, bolje vas našao. A bolovi u kolenima koje je trpela dugo bili su jako neprijatni. Danas ih nema, a sve o tome kako je rešila problem otkriće nam glumica Milica Milša. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Doktore, krenuli smo ovako komplikovanim terminima, pa hajte za početak nam objasnite šta je tačno krvna plazma. Što se tiče krvne plazme, to je derivat krvi, odnosno jedna komponenta krvi koja se posebno obrađuje. Trombocitni faktori rasta pomešani sa krvnom plazmom, koja je inače siromašna faktorima rasta, zapravo u njoj ih nema, su nešto što nam u stvari predstavlja lek za tkiva, za obnavljanje tkiva i te izlučevine samih trombocita, odnosno krvnih pločica, su u stvari to što nas spašava. Obnavlja. Jeste, što zanavlja tkivo. Milice, kako su počeli problemi sa kolenima? Pa meni su vrlo rano zapravo počeli ti problemi. Sa mojih nekih možda 25 godina nepunih. Kad je Antonije bio mali, kad je hodao, imao godinu i neki mesec i ja sam stalno zapravo bila savijena. To mame sve znaju, i tate dobro. I tu su mene krenula da bole kolena, ja nisam obraćala pažnju, I čak mi se i nadulo koleno jedno pa drugo, pa nije to baš bilo. Videla sam ja da to ne mogu sama rešiti. I onda sam otišla kod lekara i radila sam neke i vežbe pogodne, zatim neke struje, neke lasere, već šta je bilo tada. Sve što je moglo. Sve, pa tako. I to se zalečilo. Mada mi je doktor tada još rekao, pa dobro, sad ste mladi, ali kad pređete 40, to imat ćete vi većih mnogo problema. Naravno, sa 25, 40 su uhu i koliko daleko godine. Elem, negde sa 30 i nešto, ponovo se desilo, opet sam se tako zalečavala. E, kad su došle te 40 i neka, onda je to bio užas. Tu više nije moglo ništa. To nisam mogla više ni da... Nisam mogla ni da hodam, ni da spavam, ni da sedim. To je bilo jezivo. A desilo se da sam jako puno nekih serija snimala. Jezivi bolovi. Znači, kad se ugase te kamere i kad to sve stane, ja sam ovako hodala, kao ono baki i deke koje vuku noge. Ništa nisam mogla. I strašno me bolo. Nisam mogla da spavam, bukvalno, da sedim. Ništa, ništa. Jezivo. Strašno. I ja sam tako u tim nekim svojim bolovima, posle jednog snimanja, Andrija Milošević i celo to naše društvo koje je snimalo baš zajedno, ona se pozvao kod sebe u restoran na piće i ja prvo hoću, neću, pa ajde kao da dođem. I u nekom momentu dođe spasonosni doktor, obožavani moj doktor, Milan Mileusnić. Naravno, rekao je doktor, dođite sutra, ja sam došla i naravno krenuo je da me leči. Pričat ćemo o tome kako je izgledalo lečenje, ali pre nego što nastavimo priču o tome kako ste rešili problem, volela bi doktora da nam kažete od čega nam propadaju zglobovi? To o čemu sad pričamo je jedna stalna ponavljajuća aktivnost po istoj osovini jednog zgloba. Jedan od najozbiljnijih faktora opteretnih je profesionalni stav. Vozač će takođe imati problem zato što uđe nezagrijan u autobus i vozi, u tramvaju takođe. Klizačica će imati problem od skočnog zgloba do kuka takođe sa kičmom zato što se nije zagrela, zato što je kod nje stepen podhlađivanja zgloba opet značajno izraženiji nego kod devojke koja se bavi gimnastikom ili akrobatskim plivanjem ili sad već kojem drugom sportskom disciplinom. Izvolite. Da li kada je neko stalno na niskim temperaturama, imate ljudi koji radi u hladnjači, da li od njima propadaju zglobovi od hladnoći? Naravno, postoji jedna čitava grana koja se bavi tim frikcionim povredama zglobova gde imate jednu patologiju koja nastaje od pregrevanja i podhlađivanja zglobova, odnosno lokomotornog aparata. Doktore, cupkam da vas pitam, zato što i Milica i ja sad nosimo štikle i sve dame nose štikle. Da, nosite i dalje. Da nosimo? Da, nosite i dalje. Jako nam ne prija? Pa mislim da ni ne znate koliko vam prijaju štikle. Imate metričku analizu koliko i koje štikle biste vi na vašu građu trebali da nosite i Milica naspram svoje građe. Da li znate da je najniža do odobrena štikla, onako jedna opšta visina
za žene oko 6 cm, a za muškarce 4 cm. I muškarci treba štikle da nosi. Sjetite se baroknih... Lesači ih obavezno nosi. Baroknih zavodnika. Milice, ali koliko u stvari obraćate pažnju? Prija li vam neka posebna vrsta obuće, baš mislim na kolena, pre nego što ste rešili problem? Pa ne znam, nisam obraćala pažnju na obuću. Na kraju sam se bila spustila na potpuno ravno, što je Milan rekao, nipošto. Naravno, ne prekrštati noge takođe, sve to... To već znam, ali šta da radimo, ne možemo drugčije sedeti. A čekajte, rekli su vam da ne prekrštate noge. Da, to nije dobro. Nije dobro da prekrštamo noge. Mislite da je koleno jedini organ o kom ja vodim računa na taj način? Ja mislim za sve. Kičma je prvenstveno opterećena prekrštanjem nogu, još posebno ovako kako vi sada sedite. Grozno sedim. Pa to je lepo videti, ali znate, mislim, zaista, mislim da... Gospođu u prvom redu sa svim korektno sedi i ništa joj se ne dešava. Siguran sam ako je ovako sa raskrštenim nogama i bez... Ovo su korisni saveti, doktore, mnogo vam hvala. Ovako mogu, jel? Čekaj, jer se... Bolje ovako, doktore? Sinovit, ova tečnost, sinovijalna tečnost oštećuje ili ne? Pa, sinovijalna tečnost je nešto što je zaštita. Zaštita. I ta zaštita, kada si ti u jednom ovakvom stavu, ona se gubi, ona gubi, odnosno, ona traži prostor gde će da se pomeri. Ta sinovijalna tečnost može da ode i tamo gde ne treba. I upravo se zbog toga dešavaju te, da, javljaju se ti sinovitisi, ti upalni procesi koji daju posle jednu onako zbirnu problematiku od oštećenja ne samo hrskavice. Zglob je onako komplikovana formacija arhitektonski. Palo mi na pamet, da li bi nam recimo pomoglo da ovako s vremena na vreme radimo neke vežbe, da okrećemo skočni zglob ili tako? Svaka aktivnost zgloba, ja ne mogu, meni su bile izlomljene oba zgloba i onda su malo nakaradni moji pokreti. Znači, ja ovako. Ovako možete, da. I ovo? To koristi? Da, naravno. Vi time što istimulišete receptore unutar kapsule zgloba, vi napunite zglob, jeste, on se podmaže sinovijalnom tečnošću i vi imate adekvatniji pokret. Probajte 10 puta da stisnete rukom, neće posle 7. puta da škljocaju zglobići. Da, puckaju često kad ovo radimo. Ali kad uradite to 5, 6, 7 puta, zavisi koliko ste mladi, koliko ste... To kod mene ne pucka uopšte. Ništa ne čujem, pa mlada sam. A zašto to je to? A je li dobro ili loše kada pucka zglob, kad se ovako okreće? Mislim da je to više u narodu. Puckam zglob, ne znam, ući u artrozu, ući u degeneraciju. Mislim da to ima isključivo veze sa trenutkom metabolizma zgloba. Naravno, ukoliko se to ne ponavlja, ukoliko ne daje neko zakočenje, ako ne daje tegobe, to što će vam pucka zglob, to nije nekako... Ni uvodu neku patologiju. Ovo me rado, ja cela puckam. Milice, kada su vam ispitivali, da tako kažem, kolena i uopšte o čemu se radi, zašto ona bole, što su vam rekli? Da je moje telo pojelo moju hrskavicu i Milan kad je na ultrazvuku pogledao moja kolena, on je rekao, Bože, pa ovo je ko švajcarski sir, tebi su kolena sa rupama ko švajcarski sir. Otprilike, tako mi je objasnio. I to jeste bio moj problem i rešio je ovaj plazma metod, znači, apsolutno. I meni je čak toliko bilo to dobro da sam ja samo jednom to radila. I meni je hrskavica narasla potpuno kao kod normalnog čoveka. I ja sam, eto, mislim, znači, od onog da ne mogu da hodam, da me sve boli, 9. dan po intervenciji vozila kola do Sremske Mitrovice. Jedino što nisam mogla da prekrstim noge kao sada, to je jedino bilo. 17. dan sam igrala predstavu, radim i svašta, gde sam skoro 2 sata na sceni i u štiklama. Bez bolova? Bez ikakvih bolova, sve sam radila što sam radila. Miroljub Turajlije koji ima jednu scenu da sedne meni u krilo, kažem, samo vodi računa da mi ne znam nekako... Da mi ne krcu kolena. Da, samo vodi računa da se ne baciš baš na mene. Neko ko je plakao od bolova, nije mogao ništa. Znači, potpuno... Sve može. Potpuno sve može. Fenomenalno. Tako da je za mene ovo čarobno. Doktore, pomenuli smo sada zglobove, je li tako, kada se desi propadanje hrskavice ili možda nekog drugog dela zgloba. Međutim, osim kod propalih zglobova, gde još može da se primeni krvna plazma?
kardiologija, kardiohirurgija, kod teških, zapravo u više centara u svetu se koristi to kao standardni interoperativni metod. Sama ortopedska hirurgija, to nismo rekli, u toku samog ortopedskog zahvata, odnosno otvorenog hirurškog zahvata se također primenjuje. Zatim, od prve počelo se primenjuje u implantologiji, u stomatologiji, maksilofacijalnoj hirurgiji. Znači, kod operacije paradentoza, ugradnje veštačke kosti možda? Jeste, jeste. Tu sve potpomažete, zato što ona je jako dobra i u suzbijanju, odnosno sprečavanju nastanka intraoperativnih, odnosno intraintervencijskih infekcija. Znači, to je jako značajno da se uvek plazma daje gde je velika tendencija da će da nastane neka infekcija u toku nekog zahvata. Kad kažete infekcija, odmah mi pada na pamet operacija kuka, pa pretpostavljam da i tu može da bude. Zalivaju se proteze kuka takođe krvnom plazmom i bude mnogo bolja i rehabilitacija nakon endoproteze i nakon brže zarastaju rane i brže se pacijent vertikalizuje. Odlična vest. Milice, kad ste došli na tretman krvnom plazmom, kako to sve izgleda? Šta nas tamo čeka? Pretpostavljam da vam izvade krv, jel? Da, to je najneprijatnije što vam izvade krv. Mislim, nekom ko ne voli da vadi krv, to sam ja. Znači, to je jedino što, da kažem, nije baš prijatno vađenje krvi i uzmo vam relativno dosta krvi i posle jedno pola sata onda vam doktor tankim iglicama, znači to uopšte ne osjećate, tu vašu plazmu, taj ekstrakt koji se svede na ovoliko, znači bočica krvi ovolika, ovo je koncentrat koji vam... Koliko smo uzeli krvi? 400 mililitara. Pola litra, dobro. Jeste, 400 si uzeo, dva šprica po 200. Nema, Milane. Nema. Pola litra, ovako kao plazmu vode. Manje, pa nije pola litra. I onda je bilo ovoliko. I to si mi je ubrizgao po 5 uboda sam imala u svako kolo. Jesam pogrešila? Koliko si mi... Ili su ono u strahu velike oči? Jel' tako? Koliko si mi krvi uzeo? Priznaj! Doktor nam se zacenio. Ja sam videla dva šprica velika. Vidi kakav je doktor. Posle voli svog doktora, voli. Jesmo ispričali bajku, jel' nije 400 mililitara? Ne, 120 mililitara. Nije 120! Nije 120, to je dva ovolika šprica. Ne. Da li boli posle intervencije? U smislu da vas boli sutra, preksutra? Ne. Taj bol primarni koji sam ja imala zbog kako sam došla, prestaje odmah. Ali tu se očekiva. Da, ali ja nisam imala bola uopšte. Ona nije imala bol. Očekuje se i da... Da boli posle tretmana? Da, da, da. Menja se arhitektonika zgloba. Znate. Tu nešto ponovo raste. Da, da, da. Ponovo se menjaju strukture, ozdravljaju strukture koje su bile stondirane. Ali mene ništa nije bolo. Mi smo očekivali tu turbulenciju, ali ih nije bilo. Apsolutno ništa. Znači da može i da ne boli? Može. Doktore, pitam se sada, pošto se vrlo često govori o problemima krvi, da neko ima anemiju ili neke druge probleme, postoji li osoba koja ne može, odnosno čija plazma ne može da se iskoristi? Naravno. Krvna oboljenja su kontraindikovana za primjenu, odnosno za uzimanje. Pa znate kako, ono što je zvanično napisano je da su leukemije i slična stanja leukemijama. Zatim imate malokrvnost takođe. Vi nemate dovoljno krvi, nemate dovoljno kvalitetnu krv. Zavisi koji je tip malokrvnosti u pitanju. Krv mora biti kvalitetna, pacijent ne sme da koristi lekove protiv bolova, ne sme da koristi kortikosteroide, ne sme da bude na antipsihoticima, ne sme da bude pacijent koji dugotrajno uzima antikoagulantnu terapiju. Znači, decu izbjegavati, trudnici izbjegavati, jedna opšta, znači maligna oboljenja takođe. Ono što je značajno, neka stanja lokalna po tipu nekih predtumorskih stanja ili nekih stanja koja bi dovela, kada mi damo faktore rasta, vi ako date na jednu aktivnu situaciju u kolenu gde imate, ta bolest se zove hondromatoza, ako date na hondromatozu recimo faktore rasta, vi dobijate jedno zakočeno koleno koje je samo za veštački zglob nakon toga. Ni za što drugo. Dakle, mora se voditi računa vrlo. Mora se voditi. Znači, uvek se radi i ultrazvučni pregled, klinički pregled, zapravo prvo ide nam neza klinički pregled, potom ultrazvučni pregled i onda se opredeljujemo da li je potrebno tom pacijentu ići dalje na magnetnu rezonancu ili je potrebno, recimo, kod Milice nije bilo potrebe da se sad pretrano pacijent izlože... Bila jasna situacija. Jasna situacija, da, da. Milice, koliko ste puta ponavljali ovaj tretman? Samo jedno. Jednom? Da. A doktore, koliko je dozvoljeno puta ponoviti? Vidite, to je jako dobro pitanje. Dozvoljeno je koliko god želite kad god imate problem. Ili ukoliko nemate efikasne reakcije, a da pritom niste u celoj onoj prethodnoj priči koja je kontraindikovana, ne ponavljate nikada krvnu plazmu.
jednostavno postoje pacijenti koji nisu reaktori. I ti pacijenti nemaju, treba dalje da ispitaju ili ne treba da ispitaju kako oni žele aktivnost svojih trombocitnih faktora rasta. Mm-hmm. Doktore, sad pretpostavljam nas gledaju i oni koji imaju reumu, i oni koji imaju stalne bolove u zglobovima i otok i tako dalje. Može li neko koji ima reumu da reši svoje bolove na ovaj način? Pa, znate, jako je dobro pitanje, ali reumatolozi se jako ozbiljno bave regenerativnim procedurama mm-hmm. i biološkom terapijom. Naravno da da. Odgovor je da. Ali treba voditi računa da li se radi o sistemskoj reumatskoj bolesti ili se radi o vanzglobnom reumatizmu koji nema sistemsku podlogu. Koliko krvna plazma u stvari može da nam podmladi lice? Jel stvarno izgledamo lepše posle toga? Pa, zašto rekoh pa? Jednostavno, mislim, kako deluje na kost, tako deluje na hrskavicu, tako deluje i na kožu i na potkožu, aha. Znate. Stvarno znači, podmlađuje. Mnogo vam hvala na svemu što ste nam ispričali. Hvala vama. Posebno mi je zadovoljstvo što je Milica bila sa mnom. I posebno zadovoljstvo što više nema problem. Hvala još jednom što ste nam bili, a nama slede jako zanimljive istine i zablude.